šta sudije i kontrolori da obrate pažnju ovoj sezoni. Znači, ova prezentacija je bila u Kragujevcu. Prezentacija neće biti duga. Samo ćemo akcenat da stavimo šta je bitno. A posle ovog imamo nekih 20 situacija sa utakmica gde te stvari možete da vidite. Znači, uglavnom su situacije sa Super lige, ima situacije i sa naše prve lige isto. Tako da, sad ćemo da pređemo ovaj prvi deo. Znači, ovo je jedan uvodni deo šta su sudijski problemi u modernom rukometu. Sa tim se i vi susrećete. Znači, rukomet postaje brz i atraktivan sport. Veći fizički i psihički izazov za sudije, samim tim oni polažu te norme. Znači, moraju da budu fizički spremni za utakmice. Sport sa dosta akcija, znači ima puno odluka, znači moraju da budu spremni, više stresa ima na utakmicama, više odluka, znači samim tim i više prilika za greške da napravi. Mnogo kontakta, onda ima različitih odbrambenih i napadajućih sistema, to vam je Saša u prethodnoj temi pričao. Znači, puno stvari se menja, bitne su podele, sad vidite ti, napadajući i odbrambeni sistemi utiču na taktiku sudija, jer oni moraju sad da zauzimaju bolje pozicije da bi bolje uočavali situacije na terenu. Znači, to je ono kao uvod za nas. Šta trebaju sudije da urade na početku utakmice? Znači, vrlo je bitno da definišu liniju suđenja. Vi ćete videti, na primjer, na nekim lakšim utakmicama, lakim, gde nema mnogo nekih faulova, vidjet ćete isključenja koja su mnogo blaža u odnosu na teže utakmice i gde su teže situacije, više prekršaja, više kontakta. Sudije postavljaju liniju suđenja i te linije bi trebalo da se drže na utakmici. Znači, linija preko koje ne idu. Progresija, sve što je preko toga mora biti isključeno. Sve što je ispod toga ide opomena ili nema kazne. Jedan od najbitnijih kriterijuma, to je kriterijum progresivnog kažnjavanja, vidjet ćete i ovde na ovim video situacijama, 5-6 situacija koje su karakteristične za naše područje. Kriterijum progresivnog kažnjavanja. Vrlo često to vam se događa na utakmicama, da vam sudije pokažu isključenje na 2 minuta, a nije iskorišćeno 3 žuta kartona. To je upravo ovo upustvo koje oni imaju, pa onda često ide prigovor s vaše strane, a treći žuti i tako dalje. Posle izrečena 2 žuta kartona, kada igrači nisu razumeli poruku linije suđenja, a desi se nešto jači prekršaj, obavezno izricanje isključenje na 2 minuta. Znači, to je ono upustvo koje su oni dobili. Linija dosuđivanja slobodnih bacanja i sedmeraca. Traži se, na tome se dosta insistira, znači kontrolori trebaju to dosta da traže od sudije, ujednačen kriterijum prema obe ekipe. Znači, ono što je sedmerac za jednu ekipu, to mora i za drugu. Normalno vi ćete da se nasmejete kao što neki se nasmeju, pa to nije uvek tako. Ni vi ne vodite uvek isto ekipu. Nekad je vodite bolje, nekad slabije. Tako da i ovde ima tih slabosti. Slobodna ruka, kontrola tela, nema prekršaja, ništa se ne dosuđuje, imat ćete jednu video situaciju, baš koja vam to prikazuje, gde nije dosuđeno ništa. Dalje, nema lakih sedmeraca. Ovde moram da vam napomenem, imali smo jedan seminar u Staroj Pazovi 1. februara, koji je držao Načevski, Dragan, kao predsednik sudijske organizacije Evropske federacije, koji je ovde malo doterao ovaj kriterij. Sedmerac ne mora uvek da prati progresivna kazna. Treba izbjegavati progresiju kao pravdanje za dosuđeni sedmerac. Ono što bi vi isključili kad je normalan prekršaj, to isto i kod sedmerca treba da bude. E sad, jedno uputstvo koje smo dobili, vidjet ćete jedan lep primer, s jedne utakmice gde može da se tumači jedno i drugo. Od njega smo dobili uputstvo
da kad igrači odbrambeni koriste prostor da dođu do polje pozicije, iako su ispred igrača koji napadajućeg igrača, da treba dosuditi sedmerac, jer bi on sigurno bio u jasnoj poziciji da oni nisu koristili prostor. Tu su sad malo dvoumljenja, pravi primjer će da vidite, ja sam još jedan primjer gledao, nemam ga ovde, ali je sličan, dosta sličan, ja mislim da je iz Blaca, taj primjer sa sedmercem. Ne, slučajno. Ovde su sad situacije kada mora se dosudi sedmerac. Sedmerac kada igrač drži sve vreme pivotmena i tom prilikom ga ne pušta i zajedno ulaze u 6 metara u jasnoj poziciji za šut. Pazite, kriterijum sedmerca, ono što uglavnom mi gledamo, da li je bila jasna pozicija za postizanje loptu. To je ključna stvar u toj poziciji. Sad manje više, da li igrač petom dodiruje golmanov prostor, nekontrolisano, to je za nas manje bitno. Najbitnija je stvar da li je šansa za gol. I ovde imate isto pravi primjer pod 5, kontranapad, šansa za gol. U većini slučajeva prekršaj nad napadačem sa loptom iziskuje dosuđivanje sedmerca. Pogotovo ako je napadač sam ispred golmana. Znači, nije bitno da li je faul na 7 metara, 8. Ako je igrač u kontranapadu i ruši ga igrač s leđa na centru, treba dosuditi sedmerac. Jer je to se smatra jasnom situacijom za postizanje gola, čim ga s leđa ruši, a direktno je upućen na gol. To se ovde napominje. Progresivno kažnjavanje. Ovde su vam izdvojene situacije kada mora da se pokaže isključenje na 2 minuta bez obzira da li je ekipa iskoristila 3 opomene ili ne. Znači, kada je obavezno. Progresivno kažnjavanje je obavezno kada je lopta upućena pivotmenu na 6 metara, a ono obore na pod. Znači, obaranje pivotmena na pod mora ići isključenje. Direktno 2 minuta. Znači, ovde je sudijama sugerisano zbog guranja igrača koji je u skoku. Znači, u svakom trenutku kad je igrač u skoku ili u vazduhu, svako guranje takvog igrača mora direktno da se pokaže isključenje na 2 minuta. Znači, nema opomena, nema, direktno ide 2 minuta. Sledeća situacija kada ide direktno 2 minuta, dugo držanje igrača i obaranje na pod. Za taj primer imat ćemo baš dobru situaciju, gde ide direktno isključenje. Sledeća situacija, direktno 2 minuta, nenamerno saplitanje igrača u kontranapadu. Sad pazite, ovde se lepo kaže nenamerno, znači u trku. Ide isključenje, ali ako je to namerno, onda je to diskvalifikacija ili čak diskvalifikacija s prijavom, zavisno od težine prekršaja. Ali ovo nenamerno, obavezno mora 2 minuta. Sledeća situacija direktno, udaranje u predelu vrata, lica ili glave. Ne može opomenuti, odmah mora isključenje. Bez obzira kakav udarac u predelu lica, glave, vrata. E sad, tu postoje nijanse u tome. Sledeće su situacije, ako je tu iskazan veća jačina udarca, udarac leđa, onda to nije dovoljno 2 minuta, nego mora diskvalifikacija. Znači, kad se ide namerno na glavu protivnika, na telo, u lice, znači mora diskvalifikacija i to ovde se navodi u primjeru 11, povreda igrača koji je od posledice udarca krvari u predelu lica, jasan je pokazati da je prekršaj bio većeg intenziteta. Znači, to mora da ide obavezno diskvalifikacija. Ovde ova 12. situacija je interesantna. To je često dilema i kod vas trenera i kod sudija, ta pasivna igra. Podizanje znaka za upozorenje pasivne igre. Ako ekipa pokušava da postigne gol, a odbrambena napravi 3 jača uzastopna prekršaja, držanjem protivnika, nema pasivne igre,
već je potrebno progresivno kazniti odbrambene igrače. To sad već sudije moraju na osjećaj da urade. Znači, ako su vrlo učestali faulovi i jači, znači, nema podizanja ruke, nego mora da se kazni odbrambena ekipa progresivno. Da li će to biti žuti karton ili isključenje? Znači, mora da se reaguje. Jer vi imate vrlo često da napad traje dugo, ali puno faulova. Faul za faulom. Dosta često, čak su neki jačeg intenziteta, to im je sugerisano da moraju da pokažu progresiju. Sledeća situacija se nadovezuje vezano za pasivnu igru, nemoćan napad, zakasnele izmene, odugovlačenje golmana, da se izbaci lopta radi početnog bacanja i tako dalje. Ono što je interesantno, što je problem kod vas, a i kod sudija, prvi problem, vrlo često kad sudije podignu ruku kao znak upozorenja za pasivnu igru, napadajuća ekipa forsira šut, dok odbrambena ekipa traži oduzimanje lopte. I tu nastaju veliki problemi i prigovori. Šta znači znak upozorenja sudija? Ekipa igra dotle pasivno, znači nemoćna je, nemoćan napad, podizanje ruke, znači da oni moraju da promene ritam igre. To ne znači da moraju istog trenutka da šute. Nigde nije precizirano da li to mora da traje još 3 sekunde, još 5, nigde to nije rečeno. Vrlo je bitno da oni ubrzaju ritam igre i što pre izvedu šut. Međutim, ako su oni onemogućeni nekim oštrim faulom, normalno mora da se reaguje na taj faul. To je još jedna dilema koja je interesantna. Kada važi i dalje pasivna igra? Kod nekih trenera to postoji kao dilema. Ako napadajuća ekipa izvede šut na gol, a lopta pogodi blok, igrača u bloku, pasivna igra i dalje važi. Pasivna igra jedino prestaje da važi u dva slučaja. Prvi slučaj je kada se izrekne progresija odbrambene ekipi, pasivna prestaje da važi. I drugi slučaj je kad se uputi udarac na gol, a golman odbrani loptu ili se lopta od stative odbije u polje za igru. Pasivna igra i tada prestaje da važi. U svim ostalim slučajevima pasiva važi i dalje, bez obzira da li je udarilo u blok, otišlo u aut i tako dalje. Ovo je jedna isto važna napomena, to je vama smetalo dosta, ja mislim u praksi to stvarno smeta, kada sudije podignu ruku za pasivu, upozorenje, u poslednjih 15 sekunde. Kad ekipa koja je u odbrani nema šanse da se organizuje i da nešto uradi. I to je kao neki, po meni dođe vrlo ružna situacija kada sudije podignu ruku 10 sekunde pre kraja napadajuće ekipi. Za odbranbenu ekipu tu nikakav značaj nema. Pa nema značaj jer puste se još 5 sekunde i onda samo se napravi frka koja nema neki smisao. Ovde je sugerisano sudijama, ali pazite ovde, ovde je rečeno 15-ak. Nije to precizirano da mora, u zadnjih 15 sekunde nema pasa. Ovo je bitno što je u zagradi. Besmisleno je najavljivati pasivu ako protivnička ekipa ne može da organizuje završni napad. Znači, ako nije u moći da to uradi. Na to se misli. Šta to znači? Pa to znači dignete pasivu za 10 sekunde. Odbrambena ekipa može faul da napravi. Prolazi vreme. Koja je svrha te pasive? Ovde lepo kaže, ako ne može da organizuje napad. Znači, vi dajete upozorenje samo radi toga da ste ga dali, a ne da bi dali loptu odbrambenoj ekipi. Znači, nema mogućnost, ovde se i kaže. Nema mogućnost da organizuje, ili primjer da vam navedem, rezultat 3 razlike. I sad napada ekipa, nije važno koja. I sad sudije 10 sekunde pred kraj podignu ruku. Koje znači to? Da, i treba da bude 2 i ja ti ne dozvolim da bude 2. Mislim, to je... Mislim, ne, nego treba reći, kada podigne ruku za pasivu, koliko bi sudija trebao vremena da iskoristi da da znak da je pasivna igra?
To je važnije od ovoga što sad govorim. Da. Ako je 15 sekundi pre kraja ušao u pasivo tako, i podigao riku, koliko treba da vremena prođe da bi on svirao i da ti uzme ovo? To je važno. Ako to znamo koliko je, ne onda, je onda je u redu ovo što si rekao. Ako nije, onda nije u redu. Da. Jer mi nemamo precizirano to vreme koliko. Može biti naravno. Molim? Može biti naravno. Dobro, pričamo o ovim situacijama kad nije. Pazite, nekad možda bude bitna situacija na 10 razlike. To je drugo kad se igraju u revanš utakmice, pa je bitna ta razlika ili međusobno. Ako je 9 na 7, onda je bitno. Bitno je da. Mislim u igri onda. Evo je član za sudije da vas ne vati u zagušu. Zadnji 15 sekundi. Ajme, da. Sljedeća stvar, koraci. Za ovaj primjer imat ćemo, za korake imat ćemo nekoliko video situacija gde će baš ovo biti prikazano. Pažljivo voditi računa da se ne dosuđuju nepostojeći koraci. Promena ritma, varka telom u mestu, asinhrone kretne radnje. Pazite, vrlo često sudija vam dosuđuju korake po osjećaju. Ne na brojanje, nego oni vide neki poremećaj u ritmu i na osnovu toga dosude korake. A vidjet ćete situaciju gde se primećuje poremećaj ritma, a koraci uopšte nisu bili. Znači, ne mora da znači uvek. E to je, tu im se sugeriše da obrate pažnju na takvo dosuđivanje koraka. Ovde 15. situacija, e sad pazite, ovde je bilo dosta primedbi na igru krila, šut sa krila. Ovde je napomenuta jedna situacija, obratiti pažnju na produženi korak od brambenog igrača. Znači, vrlo je bitno, vrlo često se događa, igrač je u svom, van golmanovog prostora, nije u golmanovom prostoru, ali je vrlo često se događa da pravi nagli pokret iskorak nogom da bi krilu što više zatvorio ugao i da bi ga sprečio da postigne gol. To mora da se kazni. Znači, takve situacije moraju da se kažnjavaju. I sad ovde imate primer. Ako dodirne stopalo igrača koji šutira, direktno isključenje na 2 minuta, znači vrlo često imate da igrač u skoku s krila, da ga on sa strane rukom po stopalu zakači, to ide isključenje. A ako ga uhvati za stopalo, ide direktna diskvalifikacija, jer je to prekršaj opasan po zdravlje. Znači, na taj deo se obraća pažnja. E sad, još jedna stvar, mi smo imali na ovom seminaru u Staroj Pazovi primere, vrlo interesantne, gde imate situaciju da odbrambeni igrač nagazi krilo, vrlo često, ili ga kolenom podbode, sve to je sugerisano da mora mnogo da se obraća pažnja i da se takvi prekrši kažnjavaju isključenje. Znači, akcenat na krila je stavljen. Igra pivotmena. Nepravilne blokade, korišćenje golmanovog prostora i sl. Ako odbrambeni igrač drži pivotmena, pa ga u poslednjem trenutku pusti da šutira, nema ni sedmerca ni progresije. Znači, na koje situacije se to misli? Znači, igrač bez lopte, znači pivotmen je u napadu, oni ga blokiraju, nešto ga hvataju, upućuje se lopta pivotmenu, on dolazi do šuta, ovaj ga je pustio, znači nema nikakvog kažnjavanja posle toga. Znači, ima slobodnu situaciju da izvede akciju prema golu i to se ne kažnjava. Ovde jedna sugestija koja može da se sad gleda, prekršaj u napadu. Ne suditi prekršaje koji su udaljeni od lopte. Ne utiču na igru, niti su u bilo kakvoj vezi sa situacijom na terenu. Ovde se posebno misli kada se radi o kontaktima pivotmena sa odbrambenim igračima. Često imate situacije da se pivotmen s odbrambenim igračima gurka, koška, hvata. I imali smo ranije situacije, često odjednom sudija kod gola dosudi prekršaj u napadu od pivota. Niti ste vi videli šta je bilo, niti kako je bilo, i to deluje kao čudna odluka. Sugeriše se da se takve odluke ne donose, osim kad su očigledne, kad on odgurne igrača, onda treba dosuditi.
da bi došao do nekog boljeg položaja. Ali nešto što je u međusobnom koškanju ne treba kažnjavati. Znači, nema prekršaja u napadu tog tipa. Signalizacija, ovo za sad, za vas toliko nije bitno. Znači, od sudija se traži vizualna signalizacija, mora da bude jasna i nedvosmislena, razumljiva svim akterima, pa i gledaocima. Ovde je dozvoljeno sudijama da koriste, to ste možda i videli u ovoj sezoni, da koriste obuhvatanje koje je ranije bilo zabranjeno, pa da pokažu da je bacanje bilo ili nešto tog tipa. Malo više im se dozvoljava ta signalizacija. Ovo su sad neke situacije koje su bitne. Izlazak golmana kod bačene lopte u kontranapadu. Ako dođe do sudara sa napadajućim igračem, obavezno ide diskvalifikacija. Međutim, ako ne dođe do sudara, već samo kontakt sa napadačem, isključenje 2 minuta. Znači, nije obavezno, samo kada je sudar u pitanju, ide diskvalifikacija. Tu postoji ta razlika. Imate situaciju kad igrač napravi faul nad golmanom. Nekom potrljanje lopte tamo, sa strane uhvati golman igrača, to je, može da bude isključenje, ali ne diskvalifikacija. Znači, u diskvalifikaciju samo idu direktno sudare. Vezano za to, kada će biti dosuđen sedmerac, kad ne. Opet, procena, da li je jasna situacija za postizanje gola. Ako je igrač uhvatio loptu koji je u napadu, ili je izvesno da bi on uhvatio, zbog tog sudara golmana je nije dohvatio, onda mora biti dosuđen sedmerac. Ukoliko lopta ide daleko, van domašaja igrača napadajućeg, onda će biti dosuđeno samo slobodno bacanje. Znači, kad nije mogo da dođe do lopte, nije imao šanse da dođe. Tu sad procena od sudija se traži da izvrše konsultacije pre nego što izreknu te diskvalifikacije, jer su one vrlo nezgodne. Znači, to što se od njih traži, to je praktično da oni naprave jednu zadršku od sekundu dve, da ne bi preduhitrili situaciju i napravili neku malo veću grešku. Ovo je isto za vas bitno, ovo je važno. Kako se izvodi poslednje bacanje, krajnje bacanje? Ekipa koja izvodi bacanje može zameniti samo jednog igrača. Znači, oni mogu jednog, svi saigrači moraju da budu od izvođača udaljeni 3 metra. Šta je sa ekipom u odbrani? Ekipa u odbrani ne može da menja ni jednog igrača, ali može da promeni golmana ako je on povređen prilikom te akcije. Znači, to je dozvoljeno. Znači, može da se promeni. Igrači odbrane moraju biti udaljeni 3 metra od izvođača bacanja. Ovde se traži od sudija da sudija koji je u polju i daje znak za izvođenje tog bacanja bude na ruci igraču, da mu ne stoji iza leđa, nego spreda da ga gleda. I tu imamo neke situacije gde se to desi, da se kiksne. Znači, o tome treba voditi računa. Znači, šta imate kao napadajuća ekipa, šta kao odbrambena. Ovde, pre nego što pređem na ovo, skoro je u praksi bila jedna primedba, to je ekipa Prokuplja, ja mislim to pričam, ima igrača koji nosi masku. Zabranjeno je korišćenje maske, bilo kako je na licu. Znači, to nije dozvoljeno, znači nije to naš ćef ili bilo čiji, jednostavno medicinska komisija Evropske federacije je insistirala da igrači ne smiju da nose bilo kakve maske. Da li su od tvrdog ili mekog materijala na licu, ništa. Kolenice mogu, ali da budu od mekog materijala, ne sa onim metalnim delovima unutra ili onim tvrdim delovima koji mogu da povrede. Znači, to je bio primer, mi smo imali jednu vrlo interesantnu situaciju, ekipa je jednu utakmicu igrala s maskom, da bi na drugoj došao delegat, ili dve, ne znam koliko, jednu ili dve, da bi na treću utakmicu došao delegat i zabranio. I onda je problem. Znači, upravo je delegat koji je zabranio. Znači, ne smije se igrati. Zona vođenja ekipe, trenerska zona.
Zvaničnici ekipe moraju imati majice različite boje od protivničkih igrača. Znači, ne smete imati, na primer, crvenu majicu, a dres protivnika je crvene boje. Jer možete da stvarate zabunu kod bacanja kontre ili bilo čega, može da pravi problem. Znači, to se traži. Trener može da se kreće samo u prostoru ispred same klupe, ne dalje od toga. Znači, imate vi onu obeleženu zonu u kojoj se trener kreće. Ipak treba da postoji tolerancija, znači, tolerancija je dozvoljena u situacijama kad je skučen prostor oko klupe gde nemate dovoljno prostora. U principu, gde ima dovoljno prostora, sugeriše se da trener treba da bude udaljen od aut linije najmanje 30 cm. To je tamo gde ima toliko prostora. Tamo gde ne može, nema šta. Nije dozvoljeno latentno vršiti pritisak, podizanje ruke za pasivu, podizanje obe ruke, trčanje pored klupe i sl. E sad, pazite, jedan primer, to bit će primer ovde za timeout, obično je taj timeout spora neki. Kad ekipa, imate onu zonu u koju trener ne ulazi. Vrlo često u praksi se događa da trener nesvesno povredi tu zonu. Delegat je dužan da upozori trenera da vodi računa o toj zoni. Ako trener nesportski koristi tu zonu, onda će delegat da da znak i da pozove sudije i da, eventualno ako je ta ekipa bila u napadu, oduzme loptu ili da izreknu opomenu treneru zbog nesportskog ponašanja u toj zoni. Situacija koju smo imali na jednoj utakmici, trener, nemam sliku, vidjet ćete celu situaciju, ekipe u napadu postiže gol i sudije priznaju gol. Dve sekunde posle toga ekipa kreće da izvede centar, dve sekunde posle toga čuje se signal sa zapisničkog stola i dodeljuje se ekipi koja je postigla gol timeout. Znači, to nije ispravno. Na vreme si da. A šta je merodavno? Šta je merodavno za dodeljivanje timeouta? Merodavan je znak sa zapisničkog stola. Ako je taj znak sa zapisničkog stola bio pre postizanja gola, bit će timeout. Ako je taj znak sa zapisničkog stola bio posle postizanja gola, gol mora da se prizna, a karton se vraća treneru da ga iskoristi u drugoj situaciji. Znači, isključivo je merodavan znak sa zapisničkog stola. Šta se vrlo često u praksi događa? Trener stavi zeleni karton, njegova ekipa izgubi loptu. Zapisnički sto još nije dao signal, treneru se vraća zeleni karton, nema pravo na timeout jer je njegova ekipa izgubila loptu. Znači, onog trenutka kad treba se svirne sa stola, šta se događa na terenu, to je merodavno za sudije. Znači, ovde u ovom slučaju je greška kontrolora, vidjet ćete situaciju celu. Biće prikazana. Ovde sad postoji jedna situacija, znači vi sad imate malo, kuburite s ovim delegatima, kontrolorima, oni zovu nešto sudije, pa daju opomene, pa isključenje. Mnogo vole da sude delegati i kontrolori i onda su počeli oni da kreću kazne. Međutim, to nije to, to se od njih traži. Znači, sve što se događa na klupi spada pod kompetencije delegata ili kontrolora. Znači, bilo šta, nepravilnost, ovo što smo rekli, dizanje ruku i tako dalje. Delegat je dužan da vas opomene, a u ponovljenim slučajima pozove sudije i traže od njih da izreknu kaznu. Kada jedino sudije mogu direktno izreći kaznu? Ako vi kao trener prigovorite sudijama sa udaljenosti neke od metar dva, a to je udaljeno od zapisničkog stola, onda sudija može direktno vama da izrekne kaznu bez konsultacije s delegatom. Onda može. Ali sve ostalo što se događa, sudije su udaljene, delegat mora da sugeriše sudije. Sudije bez upuštenja u raspravu, polemiku sa klupama, zvaničnicima, naročito treba voditi računa o komunikaciji sa igračima i zvaničnicima ekipe koja je eventualno nezadovoljna rezultatom.
Znači, bilo kakva provociranja od strane sudija nisu dozvoljena, strogo im je to zabranjeno. Moraju da obrate pažnju na svoj odnos prema klubama. Delegat, ovde isto šta se od delegata traži. Treba da vodi računa da traži od sudija kažnjavanje onda kada igra u prekidu. Pazite, ako trener skače, prigovara, a njegove ekipe u napadu, normalno da će da delegat obavesti i traži prekid. Bilo koje nepravilnosti, neki prigovor ili nešto što se događa u neki, uvek treba koristiti prekid da se pozovu sudije. Ne u toku igre, što manje u toku igre. Delegat ne treba da sprečava prekršaj na klupi, već da primenjuje pravila igre. Znači, ne može on da sprečava i da tamo vodi rasprave sa trenerima. To je vezano za ovaj deo. Još neke sitnice na koje budemo naišli, to ćemo sad na ovim video situacijama. Ja ću prethodno da vam objasnim video situaciju, da vas upozorim šta treba da gledate i za koji uzrast je video situacija. A onda ćete pogledati. Prva video situacija je ono što sam rekao, sedmerac, kada odbrambeni igrač koristi golmanov prostor. Pazite, ovo je diskutabilno. Ja u ovoj situaciji realno ne bi dosudio sedmerac. Međutim, ovo što je na Česki pričao 1. februara, omogućava sudijama, jer je iskorišćen prostor, da onemogući jasnu situaciju. Možete da pogledate. Znači, jeste igrač ispred njega, ali je on pomerio se, ušao u prostor i stao ispred njega kad je on već bio na liniji 6 metara. A šta da nije ušao u prostor? Molim? A da nije ušao u prostor, pa ne stigu? Pa ne bi ga stigu, to nešto zato, pa u tome upravo to i pričamo. Iskoristio je prostor da spreči to. Ovde čista situacija sedmerca, ulazak krila, desnog, evo sad ćete vidite, pogledajte kroz prostor, blaži kontakt i sad, ovo što je ovde bitno, u ovoj situaciji nema progresije, dovoljna je kazna 7 metara. Znači, nije ovo bio neki težak prekršaj, da bi morala da se primeni progresija, ali ovo je potpuno ispravno, sedmerac jeste, iskoristuje prostor, napravljen je kontakt i ništa više od toga. Progresija, ovo je ometanje golmana pri izvođenju golmanovog bacanja, isto dobro pokazana progresija. Znači, golman pokušava da izvede kontranapad, igrač ga sprečava nepravilno u tome, isključenje na 2 minuta, obavezno. Sledeća, progresija, ovde imate situaciju, ovo je ono duže držanje igrača i obaranje na potom. Vidjet ćete, prekršaj ispod mnogo jači nego što je stvarno bio, ali progresija jeste. Sam prekršaj je bio za progresiju. Ovaj pad je veoma ružno izgledao na terenu, ali ovo duže držanje, to vam je onaj primer, duže držanje igrača i obaranje na pod. Obavezno isključenje 2 minuta. Ovo je situacija sa naše prve lige, gde isto vidjet ćete faul od brambenog igrača. Obavezno isključenje 2 minuta, nije pokazano. Možda. A pogledajte pozicija levog beka, vidit ćete. Pogledajte igrač odakle se zatrčava i pravi faul. Ne ove što je ispred stajao, nego ove otude. Obavezno isključenje na njih. Ja ne znam igrača stvarno, ali...
samo malo. Ova situacija je specifična za naše terene. Ovo je jedna ružna situacija za mene, gde je morala da ide diskvalifikacija, obavezno to s prijavom, u istom trenutku. Može mi. Gledajte, pozicija desnom, evo, tu sad, pogledajte šutiranje igrača, bez posle dosuđenog slobodnog bacanja, šutiranje u predelu u lista. Dolazi do gužve, sudije su pokazale 2 minuta. I ova cela predstava traje 2-3 minuta. Nećemo sve, ali pustit ćemo neko vreme da vidite kako to izgleda. Vrlo ružno, i ovo je sve prošlo, vidjet ćete dokle ćemo da pustimo, kakav je epilog bio dalje. To traje. Mislim, previše za ovakve situacije. Sad dolazi do konsultacije kontrolora i sudija i sad ćete vidjeti epilog koji je isto... Nije bitno, nemojte gledati ni sudije, ni ekipe, bitno nam je šta se događa. Znači, stvarno... Pazite, ovde rezultat najmanje bitan, 7-8 razlike, znači uopšte nije bitna priča, rezultat. Epilog je isključenje protivničkog igrača, koji nema veze sa celom tom situacijom. Ako je nešto on uradio u polaznoj akciji, to su sudije morale da vide i da kazaju. A ne na osnovu rekla kazala. Idemo dalje. Ovo ima još. Traje. Koraci. Prelazimo sad na korake. Ovo je ono što sam rekao. Ova prva situacija gde po pogledu na situaciju vi ste ubeđeni da su koraci. Kad izbrojite, nema veze s koracima. Možete. Znači, vidite neki pokret igrača čuda, ali treći korak je bio brojeno, ne usporeno. Možda pustiš ponovno. Vi kad pogrešite, vi odmah koraci. Ovdje izgubljen ritam, ovo je greška. A izgubljen ritam, ali nema veze s koracima. Jedan u stranu, vratio i to su te... Tri koraka bilo, najviše tri. Brzo. Znači, ovo nije dobro. Sljedeća situacija, dobro dosuđeni koraci, imate prigovor s klupe, ispravno žuti karton klupe. Ovo su dosuđeni. Zove šetala jedna. A ne, ovo da, ovo nisu bili. Sljedeće, ovde nisu bili. Nisu, ovde je udario loptu između mi. Ovo je čisto, to sam s drugom situacijom pogledao. Ovde, samo ovde da vam napomenem, ovo je dobro. Koraci su dosuđeni. Samo pogledajte izvođenje bacanja, to ću da vam dam komentar šta tu sledi. Koraci u redu, sad gledajte izvođenje. Ispravno vraćanje. Ispravno vraćanje, igrač ne sme u trku da izvodi slobodno bacanje. E sad pazite, da je lopta došla do protivničke ekipe, ništa. Znači, ne kažnjava se to, ta greška, lopta je za protivnika. Ovde, s obzirom da je lopta došla do njegovog igrača, zato je vraćeno izvođenje bacanja. Potpuno ispravno. Stekao je prednost ime. Ovde, evo ovde ćete, Nikola, samo pauzu. Vidjet ćete situaciju gde su sudije dobro postupile, igrač je napravio korake,
nisu priznali, nisu dozvolili prednost, vratili su na slobodno bacanje. Ispravno, to je bio kraj zadnje sekunde poluvremena. Znači, Kajganić pravi korake. Znači, četvrti i daje gol. Što je ispravno vraćeno, nije ispravan gol, jeste bio pod faulom, samo slobodno bacanje. Čisto, čisti koraci. Čisti. Prekršaj u napadu. Može. E. Ovde. Greška. Znači, greška sudija. Ovo je trebalo dosuditi prekršaj u napadu. Pusti još jedan. A odgurava igrača pivotmena, obratite pažnju na pivotmena, moralo je... Odgurno ga je da bi došao do pozicije. E, ovde igra u toku. Ovo je bitna situacija, ovde treba prekršeno. E, ovde jedna interesantna situacija. Pazite, pogledat ćete situaciju koliko je očigledna. I pogledat ćete šta se sve desilo posle te situacije, što nema veze sa životom. Sudije su dosudile prekršaj napada. Pazite, ovde nema ni trunke dileme. Prvo što se igrač postavio pre njega. Znači, nema dileme o postavljenju. A i sve to traje nekih 3 minuta taj prekid. Koji nema veze ni sa ničim. Dobro, ne moraš dalje niko, to sad traje 3 minuta, otprilike 2-3 minuta. Taj deo nam nije interesantan. Pazite, reakcije. Reakcije na neke stvari koje su toliko očigledne. Ne mogu da budu ovako. Ovde gledate situaciju sa dva prekršaja u napadu u jednoj akciji. Jedan, dva. I nijedno nije dosuđeno. A mnogo da se zagužvalira nije za to. Ne izgužvam pot. Sudije zagužvale pre toga. Ne branim ja sudije, ovo sam ja imao karakteristiku. Ne, ceo. Ja ću pustiti 10 situacije. Greška sudija, nisam rekao da su sudije ovde bilo upravo. A kriteriju kod Cedmeraca na toj utakci? Sve. Vidjet ćeš još jedan. Samo malo, Nikola, ovo pusti, ovo je interesantno. Interesantno je da vidite ponašanje trenera u crvenoj majici. Pogledajte situaciju. Tri situacije. I sve je okej. I pogledajte reakciju trenera. Ovo je čisto sve bilo. Greška u hvatanju. Okej. Pogledajte šut. Sedmerac. Ali slobodan u šutu, nikomu ne dira. Kako slobodan, pogledaj lopta da je otišla metar iznad gola od apet. Pazite, ja ovo razumem, ovde trener nije kažnjen. Razlog zašto? Ovde ja mogu da razumem, ovo je psihički moment koji na njega deluje da se tri situacije dese da njegovi igrači ništa ne odigraju. I normalno je da on tako odreaguje. Više je bio izazvan svojom ekipom nego bilo kojom odlukom sudije. Tako da u toj situaciji to je razumljivo, prihvatljivo. Može, samo da imate. E, igra nogom. Samo pogledajte dodavanje. Znači, pokušaj dodavanja. E. Pazite, o čemu se ovde radi? Sudije nisu dosudile tu nogu. O čemu se ovde radi? Igrač koji u odbrani nije stajao, on stoji, ali kad je pošao s loptom da doda, on je skupio noge. Znači, postoja nije za žuti karton ili bilo šta, ali noga da.
jer je on napravio pokret i odigrao je nogu. Tako da ovo treba da osuditi nogu, ali ne nikakva progresija. E, ovo, sad samo malo za ovo. Nikola, samo jedan kratak uvod, da vidite da odluka sudija može da se promeni. Ovde je sudija napravio očiglednu grešku i to je izazvalo revolt kluba. Posle konsultacije, oni su jedan je dosudio jedno, drugi drugo. Ovaj prvi koji je dosudio, on je grešku napravio, ali je sve ok, završeno. Možemo. A ne, nije to, izvinjavam se, ovo je drugo. Ovo je drugo. Moram za ovo da objasnim. Ovo je ono što sam rekao, slobodna ruka. Pogledajte nameru igrača. On je pošao da zavrne loptu. Igrač u odbrani nije ga udario, nikakav kontakt nije bio s njim oštri ili bilo šta, ruka mu je slobodna bila. Bez veze šut, golmanov bacanje ispravno. Može nikako da je. Ovo je čisto, znači... E, ovo je ono što sam rekao malo. Sad gledajte ovaj napad. U nogu dva puta udara crvenog igrača. I sudija kontra dosuđa. To izaziva reakciju klupe. Nije bitno, pazite, nije. I ovde greška nije napravljena, vidjet ću. Ispravljena je odluka i korektno izvedena. Čak i trener protivničke ekipe pokazao rukom da je u redu. Znači, nije sporno, ne treba žuriti. Idemo sledeće. Ovdje ću da je. Dobro. Ovde vidjet ćete da je pivot ne povređuje golmanov prostor, ovde očigledno sudije to lepo uočavaju. Znači, tu ispravno dosuđeno. Znači, pivot me ne obrati da pažnju prima loptu. Noga stoji na liniji. Znači, čisto jeste dodavanje i pravilno poništen gol. Sledeća situacija. Evo, ovo je interesantna situacija. U čemu? Ovde, videli ste ono, u starim pravilima je bilo ono vraćanje lopte golmanu, sedmerac i tako dalje. Ovo je sad ispravljeno. Ovo je situacija gde je moglo da se dosudi vraćanje lopte golmanu jer je pokret igrača u odbrani bio takav da usmeri loptu prema golmanu. Znači, ovo je moglo vraćanje lopte golmanu, slobodno bacanje. Znači, igrač je skočio, usmerio loptu prema golmanu, možeš još jednu minutu. Ovde nije, pazite, može ovako, može, ali ovo sad kad je lakša odluka, ovo je moglo, jer je bilo to. Ovo sledeće, ostaju nam još dve. Sledeća situacija je pasivna igra. Pazite, interesantno. Ovo je situacija polazak s centra. Znači, prvi napad, 0-0. Akcija traje minut i 10-15 sekunde. I vidjet ćete se, ima i progresije, ima, ali ovde je moralo mnogo ranije da se dosudi podizanje ruke, jer stvarno, iako je prvi napad, prvi minut. Evo, ovo je početak. Znači, normalno sad igrači pruže ruke, ono to traje. Evo, dole je vreme. Imate... Znači, ovde... U ovom trenutku je moralo podizanje ruke, jer idu tri kruga dodavanja. Traje, da, evo. Ajme, bit će na minuti nešto, bit će progresija, opomena. Ubio je šut, sve to i dalje ide.
Evo ga, ceo minut. Sad je bila progresija. Da je prethodno bilo podizanje ruke, bila bi spuštena ruka. Ne moraš više. Znači, ovdje mora ranije progresija, bez obzira što je prvi minut. E, ovo je situacija... Opet ćete reći. Ne, ovdje je pozitivno, pa evo. Pa sve je do sad bilo. Pa sve, da. Smete blace da ti kažete, smete blace. Možete mi kukama. Bilo je blace. Ovo je situacija, time out. Samo slušajte zvuk. Jer ne možete vidite stop. Evo. Služi sad. Prolazi vreme, čuje se stop. Evo da delegat Juriju i ćete da mu odne karton. Dobro. E sad gledajte, postoje dve mogućnosti. Ako je trener ulazio u zonu i merio, odmeravao vreme i nepristojno se ponašao, mislim nesportski, držao karton, trebalo je ranije da se oglasi sto, da se oduzme lopte i da se izvede. Ako je to bilo, ja to ne vidim. Ako je bilo šta drugo, kad je priznat gol, nema timeout. Jer mi nismo čuli sa stola signal. Nema signala. Znači, signal se pojavio tek posle postignutog gola i ne samo što je postignut gol, nego i sudijskog zvižduka i polaska na centar. Znači, ovo mora da bude priznat gol. A moglo je da bude, moglo je, ako se trener nesportski tamo ponašao, da se oglasio stoji da im se oduzme lopta. To moglo. Ali... Aj vrati još jedan put. Pa nema šta da vidiš. Ima da vidiš da je delegat Juri naših trenera. Ne, vidio sam, zna, ali klubu vam. Ali to nije bitno. Zdravim u sup, znači ne ide gledati 5 metra da ti trener od klubu. To nije bitno, pa je, razumeš? Kako mogu Juri da molite kartonče iz ruke? Pa što mu nisi dao ruke? Pa daj malo gdje ga su... Što mu nisi dao ruke? Dobro, dobro, dajte da, ovo je jači. Rekao sam, čista situacija, kada važi timeout? Da pobjede. Što je bitno? Da li imate vi neka pitanja? Ja ne imam. Gospodin Stanović, Bojan Petrović iz Bora, jedno prosto pitanje. Da li klizanje igrača predstavlja korak? Ne. Ako nema pitanja... Samo još... A evo ima pozadno. Drži igrača bez lopte na crti. Znači ovoga njega drži pivota. Dobro. Mosto se dešava i super liga i prva liga. Daješ mu lopte, ne može doći do lopte. Oni su dirio 9-3, to je 2 minuta. Mora da. Pa pazi, ova situacija, rečeno je malo pre, ako je u toku igra, treba kazniti. Greška je. Naravno, u toku igra. Greška je. Greška. I Robi došao do lopte, ali ga nosto drže. Znači, nije lopte ni upućena, ali ga drži, ti mu daješ, on ne može doći u krok. Treba progresija, treba progresija. Slažim se. Ima ja pitanje, samo da odbio, da preciziramo, znači, tražim da bi se ne vuču repovi, nagazio liniju, ušao u prostor i već ne znam šta. Znači, traženje timeouta kad se dosuđe, kad uđe, kad krene, kad stavi kartonče, već ne znamo to razjasno. Evo, nisi me slušao. Da, slušao sam, ali nije jasno. Trener stoji u svojoj zoni, drži zeleni karton, prilazi zapisničkom stolu, spušta karton. Kad se oglasi sirena... To je timeout. To je timeout. Jer može se sirat timeout? Kad je ušao u zonu, nije prišao do stola da spusti kartonče. Ne može. To pitam. Ne može. Timeout je kad se oglasi sirena sa stola. Pazite, još... Samo malo, sačekajte. Pajo, pre utakmice obaveze su delegata i predstavnika obeju ekipa da se dogovore o tehnici davanja timeouta. Da li će se davati zeleni karton delegatu u ruke, a preporuka je da se to više ne radi, nego da svaki trener na svojoj strani spusti na stol.
i da je to znak delegatu da se oglasi sirena. Znači, timeout je ono kad se oglasi sirena, tog trenutka stupa na snagu. Ako u tom trenutku je protivnička ekipa došla do lopte, nema timeouta, vraća se zeleni karton treneru i sirena se ne oglašava. Ako je postignut gol, priznaje se gol, opet se vraća karton treneru, ne, daje se timeout. Timeout se daje samo ako je lopta u posjedu ekipe koja traži i oglasila se sirena. Da ne vuče tumačenje za uvijek u negativno, za to pitanje. Znači, nema dileme, to je. A u vezi pasivnog napada, kad je pasivni napad pri kraju i trener uzme timeout, zašto se posle ne stavi pasivan napad? Važi, a kako je rekao da ne važi? Pa u 90% slučaja je normalno. Ne znam koje utakmice vi gledate, to važi. Znači, ja sam rekao koje dve situacije ne važi. Ne važi samo u ove dve. Kad golman odbrani stativu pogodi ili progresija, onda ne važi više. Profesor, sve ostalo važi. Zahvaljujemo, profesore, u istotnom izlaganju. Molim vas još par minuta. Hvala. Hvala. U ovom izlaganju smo čuli neke stvari koje su veoma bitne za nas koji se neposredno, da kažem, susrećemo sa problemima koje mi zovemo sudije. Ovo što je govorio profesor i ono što piše u pravilu, to je nešto što je napisano i tako treba da bude. Da li se tako sprovodi? To je sad pitanje. Znači, prosta stvar oko timeouta za gol koji ste postigli, gol je dat, timeout je tražen posle toga i sve to što se desilo, mi bi sad mogli na to da dodajemo još puno priče, ali priče u ovom delu. Hvala na ovome što smo čuli, jer je ovo jedan od seminara, da kažem, možda i prvi, da slušate uporedno trenere, da nam sudije govore onome što treba da mi znamo kao trener. Nekoliko samo napomena pre završetka. Postoji Bogdanović, hoćete da dođeš? Trebalo bi da popunite jedan obrazac, ovde nije polaganje. Samo gore da ne pogrešite. Ima par pitanja da odgovorite na ta pitanja. Odgovaraju samo treneri sa važećim diplomama, ne oni koji su polaznici ili početnici ili koji nisu, nemaju obrazovanje. Piše pod jedan stručna sprema, znači vašu stručnu spremu ubije, a pod dva piše stručno sportsko zvanje. Znači, da li ste operativni trener? Znači, vašu spremu i ostalo. Evo, popunite to, za par minuta samo nekoliko informacija dok ovo popunite, molim vas. Prvo, završit ćemo ovo naše današnje izlaganje sa četiri teme koje su bile, s zajedničkim ručkom. Nakon zajedničkog ručka bit će podeljena, da tako kažem, uverenja. Međutim, jedan broj naših kolega koji su došli na vreme, više nisu tu. U ovom obaveštenju koje ste pogledali, između ostalog piše da vam je uverenje potrebno radi ostvarivanja prava za rad u takmičarskoj 2014-15. Znači, uslov za dobijanje dozvole za rad. Napominjam da će još jedan seminar ovakvog tipa biti na ovoj teritoriji. Biće na teritoriji cele Srbije, četiri, ali sličan ili ovakav seminar sa temama koje možete i vi da delegirate, da vi ponudite temu koju bi želi da čujete, biće po završetku prvenstva, odnosno pre zajedničkog seminara koji će biti u Kragujevcu. Obično se dešavalo do sada da treneri ne dođu ni na jedan seminar i očekuju da plate kaznu. Ovde stoji, ako neko od trenera nižih kategorija ranga takmičenja, da kažem, znači druge lige i niže, ne dođu na ova dva seminara, mogu da ostvare svoje pravo za rad u narednoj godini ako dođu u Kragujevcu. Taj seminar će biti 3 dana i on će biti daleko skuplji od ovoga što je danas ovdje plaćeno. Zbog čega? Jer će broj polaznika na tom seminaru biti, znači, Superliga, Super B i Prva Liga. Oni koji su danas prisutovali ovdje i platili su, imate ovdje u obrazloženju šta kažem, kako mogu da ostvare pravo. Oni koji ne rade u narednoj godini, a bili su na seminaru, priznaju se kao seminar, koji ne rade u Superligu, na to mislim. Ovako, znači, delegirat ćete sa vaših okruga
po jednog delegata, ili vidjet ćemo možda dva zbog broja, da se formira zajednica trenera na teritoriju istoka, ne na istočne Srbije, ne isto, i na zapadu se formira. Pošto zbog obaveza rada organizacije treba da postoji ova organizacija. Ovaj disk koji će danas biti završen, nećete dobiti, nego će biti postavljen na sajtu zajednice trenera. I sa tog sajta možete da skinete kao što ih ima i sad. Znači u potpunosti možda ima neke stvari koje niste zapisali, niste zapazili. Ima nekih okružnih saveza da nemaju trenerske organizacije, odnosno nisu formirali zajednicu trenera. Postojanje zajednice trenera je potrebno zbog toga da bi ravnopravno učestvovali u radu Rukometnog saveza Srbije, odnosno u zajednici trenera. Pomorski okrug, ili ima nekog iz Pomorskog okruga, osim tebe? Znači, Stevanović iz više navrata i više razgovora zajednice trenera nisu formirali ili nisu obnovili. Ja vas molim da to uradite, znači, Korotiću, interveniši, razgovaraj i dogovaraj se. Reći vam da okružni savezi delegiraju za Skupštinu Srbije, zajednicu na Skupštinu Srbije, delegate, a Skupština će biti, imaju tih delegata, znaju koji Skupština će biti 14. u Kragujevcu ovog mjeseca. To je informacija. I nešto oko teritorijalnog zastupljenosti trenera u organima i telima u Rukometnom savezu Srbije. Vi koji, ili mi, svi zajedno, koji zajedno stvaramo i radimo na formiranju i klubova, i igrača, i sve ono što se zove rukomet, daleko nas manje ima zastupljenih u forumima Rukometnog saveza od onih koji upravo nam sada, evo sad su nam prikazali ovdje neke stvari o kojima mi ovdje diskutabilno kažemo da, poništen je go, regularan go, poništen je rezultat i tako da. I nečiji rad je otišao u stranu. Znači, pokušajte da u vašim okružnim savezima, kao treneri, zašto trener je bio predsjednik okružnog saveza, već mora da bude delegat, sud ili kontrolor. On je bio trener, tako? I ne samo trener u tom, nego trener i delegat u skupštini i u nekom delu tela u skupštini okružnog saveza Srbije. Nemojte samo da radite u klubovima i da vam to bude na neki način. I poslije nema nas nigde, pa ne možemo ni da nas bude i da ne možemo ravnopravno da učestvujemo u svemu onome gdje se raspravljamo. Jer raspravljamo u manjini uvek. Ako jednog ima ili dvojice, ne može li ja i profesor Marković na upravnom odboru da se izborimo sa, na primjer, nekim stavima koje nam, nama kao zajednice, koji su potrebni. Treba nam još vaših, da tako, članova koji će nam pomoći u svemu tome. I posljednja stvar koja je, ovi seminari imaju za cilj da edukaciju trenera mlađih kategorija za one koji neposredno rade, pogotovo danas u mini rukometu ili u mlađim kategorijama, što više saznanja dobiju od ovoga. Zato sam i rekao, pokušajte, vi napišite i delegirajte temu koju bi želeli da u junu mjesecu obradimo. Da li su to mlađe kategorije, da li to mini rukove, da li je nešto vezano, ali mislim da bi to bilo daleko potrebnije možda nego neke stvari koje i mnogi znaju da tako kažu. Evo, toliko sam ja imao. Očekuje nas ručak. Mi smo zakazali u okviru ovog seminara, planirali smo i ručak. Zajednički ručak je ovdje u Dušanovom konaku. To je odavde iz hale kad se uđe, izađe uličica pravo, sokačak, pa levo jedno 50 metara. Ima koji znaju. Znači, svi oni koji su platili seminar, polaznici, početnici i ostali, imaju obezbeđen ručak. Ručak je obezbeđen zbog toga da bi malo u nezvaničnom razgovoru mogli malo i da pričamo između sebe, da bude da... Evo, to je to, samo ako je ovo popunjeno. Zahvaljujem vam na pažnji i vidimo se da... Tamo ćete dobiti odgovore. Dene, mi nećemo da...
Thank you.